imamo još dosta planova, iako je već, kažem, maltene kraj oktobra. Svi, još 5 poslova je ostalo, svi su ugovoreni, radovi su prijavljeni i svakog dana bi trebalo da krenu radovi, odnosno zavisi sada već od plana i kapaciteta izvođača. U pitanju su ulica Molijerova, to je ovaj naselju Kaleli Barije tamo iza Kozaračke ulice, gde takođe postoji problem sa vodom. Taj projekat je malo duže, izrada projekta je malo duže trebala zbog upravo tog problema, pa smo to malo sagledavali na različite načine. Konačno to, kažem, tokom leta rešeno, projekat je završen, dobio dozvolu, izvođač je izabran, drumovi rade, tako da, kažem, sve je završeno, treba svakog dana očekivati početak rada na toj lokaciji. Takođe, ulica Berovački put, izvođač je firma Trejs koja je izabrana, znamo da je tamo vodovod do skoro menjao vodovodnu mrežu, ti njihovi prekopi su zakrpljeni i takođe trebalo bi svakog dana da krenu radovi, zavisnosti od raspoloženih kapaciteta izvođača radova. Selo Krupac, deo glavne ulice sa određenim delom gdje se raditi trotoari, takođe treba da krene svakog dana. Opet kažem, sve je završeno, mi smo radili projekat za selo, za glavnu ulicu selo Krupac, tokom u ovoj celoj dužini za ovu godinu je predeljeno, čini mi se, 19 miliona dinara za tu jednu deonicu koja će se raditi. Selo Poljska Ražana, takođe smo pričali, vodovod je tamo pri samom kraju, su već završili zamenu vodovodne mreže, radi se od centra sela prema Trnjani, takođe tamo firma Drumović će raditi. Kažem, opet očekujemo da sve te poslove završimo do kraja građevinske sezone i ulica Miđurska u naselju Prčevac.